Pozdrav svima. Mi smo možda predrugi krenuli u aktivnosti oko priprema za Evropsko prvenstvo u Sloveniji. Objavili smo široki spisak reprezentativaca, znači svih igrača koji mogu biti potencijalni kandidati za reprezentaciju. Ono što je najbolje u ovoj državi. Kao što i sami znate, mi smo sa jednom idejom, vodiljom koja je bila da većinu utakmica igramo ovde, pred domaćom publikom i ostvarili. To nije bilo lako, zato što smo imali pritiske drugih zemalja da na bazi reciprociteta igramo i jednu kod njih i jednu u Sloveniji. Tako da smo mi to vešto manevrisali i napravili jedan veliki broj utakmica koji će se igrati uglavnom u Sloveniji. Kao što ste videli, i pripreme će se odvijati na nekoliko mesta, što je dobro i za propagandu košarkaškog sporta u ovoj zemlji. Dobro je i za nas, jer ekipa, bez obzira kakve uslove ima na jednom mestu, se i dolazi do jednog psihološkog zamora, do rutine, do stalno istih stvari, istih ljudi, tako da ćemo mi menjati mesta za pripreme, a ta mesta su već položila ispit, jer smo na nekima bili, kao što je Zreče, kao što je Kranjska Gora, znamo te ljude, znamo na koji nivo tehničke osposobljenosti su oni kadri da budu i na koji nivo gostoprimstva, kada je pitanje ishrana i smeštaj i hoteli i tako dalje, su u stanju da postignu. Prema tome, mi smo krenuli, kao što znate, poslednje 10 dana smo bili Matej Avanso i ja u Americi. Razgovarali smo sa 2 igrača, to je samo početak naših želja da najbolji igrači ove zemlje i igraju u reprezentaciji na Evropskom prvenstvu, tako da ćemo imati sad ustaljenu dinamiku da bi što manje novca potrošili. Obićemo i druge igrače, pre svega ove koji su u Španjolskoj, tako da ćemo gledati kada igraju jedan protiv drugog, da bi, kažem, što manje sredstava potrošili, da bi obavili razgovor sa što više ljudi. I naravno, krenut ćemo na razgovore sa jednim velikim brojem igrača na koje ozbiljno računamo, pre svega onih za koje računamo da će biti protagonisti, znači nosioci igre na Evropskom prvenstvu ovoga leta. Kao što i sami znate, u svakom timu na svetu, u svim sportovima, svi igrači nisu podjednako važni. Najvažniji je kolektiv. Reprezentacija treba da bude najbolji klub Slovenije, najbolje organizovan, sa najboljim ljudima, od fizioterapeuta do predsednika, trenera, tehničkog osoblja i tako dalje. Prema tome, trudit ćemo se da te vrhunske kriterijume zadovoljimo i da pre svega obavimo razgovor sa igračima koji su nosioci igre. Kažem, nisu svi podjednako važni. Da budemo pošteni i realni. Znači, ne možemo da stavljamo u isti koš, u isti tretman igrača koji će da igra prosek 25 ili 30 minuta i onoga koji će da igra 3 minuta. Ali važno je da jedan i drugi imaju svoj interes i da jedan i drugi imaju u glavi timsku koheziju i kolektivni rezultat tima ovoga leta, odnosno pred početak jeseni. Na sva vaša pitanja sam spreman da odgovorim, prema tome izvolite. Ići ćemo postepeno, znači spisak je širok i obiman, svi znamo da ovi igrači neće svi igrati u reprezentaciji. Ja polazim od toga da mnogim igračima znači njegove karijeri da kaže 2013. godine sam bio na spisku reprezentativaca Slovenije. Ne mogu svi da budu u timu,
i treba dati stimulans igračima. Mislim da je pedagoški opravdano da damo igračima tu vrstu stimulansa, makar i ne igru u reprezentaciji. A spisak ćemo skraćivati, dogovarat ćemo se i skraćivat ćemo ga na svake, recimo, tri sedmice. Do onoga trenutka kada treba da objavimo, da damo zvaničan spisak, da pošaljemo oficijalni spisak igrača koji će da igraju na Evropskom prvenstvu. Beno Udrih ne postavlja nikakve uvjete, on samo govori o tome šta bi u realnosti moglo da se desi. Naprimjer, da nema ugovora. Po meni to je teško pretpostaviti, da jedan igrač koji jako dobro igra u Milwaukeeu, koji je značajan igrač, nema ugovor. U tom slučaju smo razgovarali da bi mu dali neku vrstu ustupaka, što mislim da je ljudski i realno, jer igrač hoće da igra za reprezentaciju Slovenije, to je kategorički jasno i glasno rekao. Međutim, ako nema ugovor, mi moramo da budemo fleksibilni i korektni prema igraču i da mu damo, ne znam, pitanje vremena, ne znam, 7 dana da potpiše ugovor, 8, 9, 10, koliko treba. Ali jedna stvar je nedvosmislena, Beno Udrih hoće da igra na Evropskom prvenstvu za reprezentaciju Slovenije. Što se tiče drugih uvjeta, sasvim jedan korektan, simpatičan razgovor, čovjek se uključuje u rad sa ekipom, nikakve uslove nije tražio. Ni da bude u prvi pet, ni da bude nosilac igre, on zna kako to u sportu biva, igrači su pametni ljudi. Oni znaju da oni sami biraju lidera i u slačionici i na terenu i da taj lider daju mu se u ruke da ih vodi, tako i on. Nikakve uslove čovjek nije postavljao, jedini uslov je taj. Ako nemam klub, Božo, šta da radim? Ja sam mu rekao, pomoći ćemo ti maksimalno, međutim, ako sad stvari stoje, za mene bi stvarno bilo veliko iznenađenje da Beno Udrih sa ovim igrama nema klubu u NBA. Bom jaz odgovoril na tole vprašanje, ker sem jaz z Vujačičem govoril. Lansko leto, aprila, sem bil v Istanbulu, kjer sva se z Vujačičem dobila. Pogovorila sva se o sodelovanju z reprezentanco. Imela sva prav prijeten pogovor, mislim, da sva tudi ne razrešila, ampak da sva šla mimo preteklosti in tistih stvari, ki so se dogajale, da naj ne bi ovirale pri pogovoru, vendar je takrat na pogovoru kategorično rekel, da misli, da je najbolj fair do vseh, tudi do soigralcev v ekipi, da odkrito reče ne, da ga reprezentanca pravzaprav ne zanima, da ima v življenju druge plane in da je ta čas, ko bi bila reprezentanca za njega zanimiva, minil. Glede na to, da sva se precej sproščeno pogovorila, da je zelo odkrito povedal, da ga reprezentanca ne zanima, in potem je še selektor Malkovic z njim govoril letos dvakrat, je ponovil to, mislim, da je zgodba zaključena in da vsaj za KZS je pod tem potegne črta in KZS in Vujačič smo se dogovorili, rešili s prijateljskim stiskom rok in kar se nas tiče, je zaenkrat zgodba zaključena, dvomim pa, da bi se lahko v prihodnosti kadarkoli drugače spremenila. Tudi glede na njegovo starost, pa na želje, da bi šel nazaj v NBA, mislim, da v prihodnosti kakšnih velikih šans za kakršnekoli spremembe teh načrtov ni več. Če do zdaj ni bilo, v prihodnje verjetno ne bo nič. Da, samo da dodam na predsjednikove reči, da sam ja kao trener Cedevite igrao u istoj grupi protiv Vujačića, da sam hteo da razgovaram s njim, da je on došao kod mene da razgovara, preduhitrio me i došao i dosta dugo smo razgovarali i kategorički je bio protiv toga da igra za reprezentaciju. Ja naravno nisam ulazio u, nikad ne pitam igrača zašto, to je deo njegove intime, to je njegova odluka i ja je poštujem, ali uopšte dileme nema. Znači, igrač je rekao da neće da igra za reprezentaciju. Neće, ne može ili nešto drugo, ja to ne znam, ali to je fakat i to je činjenica. Znači, jedna stvar je, ljudi, da razgovaramo ozbiljno, ono što bi neko hteo, a druga stvar je ono što ima i što može. Mi njega nemamo. Ako neko kaže da ga imamo,
i da će da igra za reprezentaciju Crne Gore, neka ustane ovde i neka kaže da ga vidimo ko je taj. A ja tvrdim da neće da igra za reprezentaciju Crne Gore. I prenosim ono što je igrač rekao meni, da neće da igra za Sloveniju. Probao sam na sve moguće načine, naravno čovjek neće, ne može i to je tačka. Što se tiče ove dvojice igrača, moram biti pošten i reći da nisam razgovarao sa njima. Kažem, mi sad krećemo pre nego drugi u razgovore sa igračima, sa većinom kandidata, ne sa svima, ali sa većinom kandidata sa ovoga spiska ćemo razgovarati. Dobro, kažem, stavili smo sve igrače koji mogu da budu u reprezentaciji. Sad kažem, spisak će biti redukovan. Znate kako, kad pravite jedan spisak, onda najprije da razgovarate, vraćam se na ono pre 3 minuta, razgovarate sa igračima protagonistima. Kao i kod vas u redakciji, kada dođe direktor redakcije, on ide i oslanja se na novinara političkog, novinara ekonomskog, novinara sportskog, novinara za kulturu i tako dalje. Pa kad mu taj otkaže, a vi znate da se to dešava u životu i kod vas i kod nas, onda tražimo neka druga rešenja. Prema tome, evo, verovatno vas to zanima i verovatno bi neko pitao, na mestu igrača koji su po tom, kako mi kažemo, zvezdicom, naturaliziranih igrača, imamo Mirzu Begića, imamo Čapljina koji igra izvanredno. Naša opcija je zbog visokih igrača i deficita koje imamo, naša opcija je Begić. I bio je godinu dana igrao izvanredno u Litvaniji, iz mrtvih se digao i potpisao ugovor u Realu i digao svoju minutažu i značaj, ali ako treba da merimo njega i Čapina, odlučit ćemo se za njega. Naravno ako on hoće. Ako neko od njih neće, od tih protagonista na koje računamo, moramo da idemo na neka druga alternativna rješenja. Prema tome, svi ti igrači koji su tu su nečim zaslužili da budu na tom spisku. Hvala. Jakar. Jedno pitanje, Sanje Bečirović kazao da je neko smo iznenađeni. U koliko meri ćeš računati na Ista situacija, ponavljam, igrač koji ima 1% šanse da bude u reprezentaciji Slovenije na evropskom je na tom spisku. I na tom spisku su oni koji imaju 91%. Na tome, to je nešto što Slovenija ima, što je najbolje što Slovenija ima, mislim da nikoga nismo preskočili, a koga ćemo izabrati, vidjet ćemo. I ne pridajem neku veliku važnost tome spisku. To je godinama uobičajena stvar u velikim košarkaškim zemljama, da se pravi jedan veliki široki spisak i da se on smanji. Onda kada budemo znali definitivno ko igra za reprezentaciju. Vidjet ćemo, to je dobro pitanje, vidjet ćemo kakva je situacija u timu. Vidjet ćemo kakva je situacija u timu. Vidjet ćemo, recimo, imate ono pravilo u NBA-u da ne može više od 35 veše dana, da ne mogu da budu u nikakvom procesu treninga. Recimo, Goran Dragić kaže, mene to ne zanima. Ja ću da prekršim pravilo, nek me kazne. Mi smo bili sa direktorom, razgovarali Feniksa i tako dalje. Zavisi kakva je situacija u timu. Ako se desi da moramo to da ispoštujemo, zadržat ćemo više igrača. Ako ne, smanjit ćemo broj igrača. Kažem, zavisi sve od situacije koju ćemo imati. Zavisi od povreda. Ima igrača koji su stvarno mnogo opterećeni. Recimo, Razema Lodbeka, gledam jučer na prilici, vidi se da čovek igra i plače, da ga nešto boli. Jako je dao značajan doprinos da Barcelona igra finale, vidi se da to nije taj čovjek. Fizički. A ako nisi svoj fizički, onda nisi ni mentalno, nemaš samopouzdanje u svoj šut, u svoj prodor, u svoj skok i tako dalje. Kažem, zavisi. Ne razmišlja se o temu do prvenstva, potem pa razmišlja dalje. Hvala.
Ja, zdaj, kar se tiče seznama, je treba FIBA prijaviti do 26. julija seznam 24 igralcev. V teoriji se proti plačilu lahko potem vse do zadnjega tudi na ta seznam doda še kakšnega, sicer pa ne. Kar se tiče pa tega, da bi 14 igralcev igrali na Evropskem prvenstvu, pa mislim, da ni prav veliko možnosti, čeprav bi si mi tega zelo želeli, ker bi nam to precej olajšali izbor. Vemo izkušnjo litvanske reprezentance z Evropskega prvenstva 2011, oni so imeli kar nekaj problemov, da so si vsi igralci normalno želeli biti del te ekipe in tudi zaradi dejstva, da nas v primeru, da gremo vse do konca, čaka 11 tekem v 19 dneh, bi nam bilo precej lažje, če bi za to na voljo imeli 14 igralcev, ampak kot trenutno stvari stojijo, zato ni prav veliko možnosti. Inače, samo da vam kažem, u razgovoru sa svim trenerima, svi su protiv toga. Ali, nažalost, treneri se ne pitaju. Treneri su za to da spisak bude sa više igrača. Mnogo znači, recimo, za dvojicu, trojicu igrača, i ako ne igraju da osete takmičenje, da budu u svim, radi njihovog razvoja. Svi treneri, nema nijednoga koji misli da je to ispravno. Da li ću nešto da menjam? Da bi nešto napravi drugčije u pripremama? Znate šta, ako dobijemo jednog novog igrača, pogotovo ako vredi, sigurno da ćemo da menjamo. Nama je u Litvaniji falio jedan šuter. Ja sam rekao, sa Joksimovićem ili Domenom Lorbekom mi bi možda bili kandidati za medalju. I možda bi uzeli. Da je bio čovjek jedan da ubaci jednu trojku. Mi smo otišli hendikepirani bez 6-7 igrača. I Slovenija je bila jedina zemlja u Evropi koja je, a mala zemlja pri tome, koja je takav hendikep imala. Neću menjati ništa, probat ću da igramo najbolje što možemo u odbrani, da se borimo, da budemo brzi, jer je tim koji može dobro da trči. Kažem, ako dođu svi igrači, ako neko od protagonista, od vodećih igrača ne dođe, to već ugrožava način igre i moramo menjati način igre. Prema tome, ne znam, meni je taj moj način i moj stil i moje viđenje košarkaške igre i način rada, tehnologija rada dala dobre rezultate. I pre i poslednjih godina. Prema tome, zašto bi menjao? Neću menjati ništa. Mislim da smo u velikoj prednosti jer igrači me poznaju i ja poznajem njih. Nema više faze upoznavanja. To je velika stvar. I ja hoću da njima bude plezir da dođu na pripremu. I mogu vam reći da je većini to sada zadovoljstvo. Baš taj plezir da dođe na pripreme, da vidi drugara, da bude u timu i tako dalje. To treba razvijati kod tih mladih ljudi. Ja mislim da među njima nema ništa negativno, nego sve pozitivno i mislim da smo napravili jedan korak napred u Litvaniji. Iako je bilo i teških momenta, a i lepih momenta. Nije lako izgubiti od Rusije u zadnjem šutu i tako dalje. I oporaviti se i igrati posle toga. U timu koji nije tim sastavljen samo od iskusnih igrača, već ima puno mladih, a njih jedno 6-7 nije tu, koji bi objektivno trebalo da budu tu. To je dobro pitanje, zato što sam, evo recimo da je on bio u Litvaniji, možda bi sve drugačije bilo. On ima dobru sezonu i ja sam sad u hotelu Union imao razgovor sa jednom televizijom i rekao sam da ću da obavim razgovor sa njim. Ići ću u Banja Luku i razgovarat ću sa njim. Prošle godine su to bili familijarni razlozi. Ove godine, kad sam kao trener CDVito igrao sa njim, on je došao da razgovaramo, isto u Zagrebu. I tako, vidim da mu je žao što nije bio. To ćemo da dopunimo spisak. Nije problem da ako on želi da ga stavimo, pogotovo što ove dobre godine igra dobro. Dosta dobro. U odbrani je sazreo, može da je specijalac, može da zaustavi svakoga da ne da primi loptu. U napadu pogodi, istrči, još uvek je jako brz igrač, jako ima godina.
tako da može se desiti tu korekcija. To znam, to je pitanje dobro. Ja čekam prvi termin da idem u Banja Luku da razgovaram.